Radite tu nesreće. Što je bilo? Veselje je malo tutko. A što se pucalo? To su bre veselje, kakav pucnjava. Pa na tvoju svadbu. Koja svadba? Gdje je moj moped? Ma koji moped? Života, ti znaš da sam ja došao s moped. Ja se treba da idem kući. Nema mi ga moj moped. Ti znaš, Života, da sam ja tebi donosio pisma. I da nije bilo pisma, ti se ne bi oženio, ne bi bilo veselje, mlada ne bi igrala, ne bi se svlačila. Šta balaviš, bre ti? Pusti bre to Šuntovo, kad se rodilo, pa je tako će Šuntovo i da umre. Od kad ga udari onaj bager, on ne zna više šta govori, sve bez veze. I šlep. Pa nije ujka bez veze. Kako? Galina došla. Kako došla bi? Pa došla Galina. Ti spavaš tamo u sobe, hrčeški kad stružeš cerovinu. Ja sam te budio 4-5 put sam dolazio. Drmu sam te, drmu sam. Pa se nešto mislim, znaš šta, ne ženim se ja. Ženiš se ti. Dobre, kako došla, nije valjda pala s nebesa? Pa došla sama. Sama? Ujka da Bog da ti umreš ako ja lažem. Pa gde sam ja bio? A strugo cerovinu. Pa ti se mrtvoso tamo u sobe. Oni ljudi dođoše sa džipem, njih 10 i... Jeli bi? Pa gde si ti bio? Pa ja sam bio tu, mislim, ja sam pružao otpor. A njih je bilo 10 na jednoga u kišnoj noći. Ozar se i to može. Ja bez moj moped ne idem. Kaki bre moped? I šta vi posle? Ujka, kidnapovali je, bre, kidnapovali. Šta su je radili? Pa odveli je. Pa šta sad radi? Pa znaš šta, Ujka? Ja predlažem da otnemo mi nju od njih. Aha. Mislim, nismo mi mači kaša. Mislim, ti kako hoćeš, Ujka, ona mene samo ujna dođe, ona tebe žena. Ti možda se pišmaniš, ali ja tako lako ne mogu da pređem preko njoj. I ja preko moj moped, nema ga bre kode, upao u Moravu. Šta balaviš, bre, ti tu? Što? Kako ti znaš da on pao u Moravu? Kad si to vidio? Nisam vidio. Meni onako brči svest, kad te bude budar je... Šta sedete na to? Jebote, moped. Oj, Šta bi? Ja sad idem...